Stefane, tebe sam retko čuo tokom ovog prvenstva, nekako si uvek izbegavao. Ajde, da čestitamo, da se radujemo. Samo prvo da se zahvalim ovoj publici. Ovo mi je četvrta sezona ovde. Stvarno, ljudi su fenomenalni. Eto, nadam se, posle toliko sezona uspeli smo da pokonskotskamo ekipu kako treba da sve legne na svoje mesto i naravno da dovedemo reprezentaciju Lige kod nas u Pirot. Čestitam, bravo. Hvala vama.